Protestni miting Srpske radikalne stranke upravo je završen, a simpatizeri ove stranke su se sa Trga Republike uputili, kako kažu, u mirnu šetnju kroz centar Beograda. Njih je na samom početku mitinga pozdravio potpredsjednik Srpske radikalne stranke Milorad Mirčić, koji je prvu poruku upravo uputio Aleksandru Vučiću i rekao mu je da on neće klečeti u Srebrenici, već da će kleknuti upravo ovde u Beogradu pred članovima Srpske radikalne stranke i njegov politički režim nazvao izdajničkim. Potom se okupljenima obratio lider Srpske radikalne stranke Vojislav Šešelj, koji je rekao da se na vlasti u Srbiji trenutno nalazi najveći ološ i poručio građanima Srbije da je neophodno da se što pre raspišu izbori kako bi na vlast došla upravo radikalna stranka, jer kako navodi, oni su jedini spas za srpski narod. On je takođe rekao da je neophodna saradnja sa Rusijom i pružanje prijateljske ruke Vladimiru Putinu. Takođe je ocenio da se nastavak sutrašnjih razgovora u Briselu mogu oceniti kao izdajnički. Takođe, radikali su na ovom mitingu poručili da su oni doneli odluku da miting održe baš danas na Vidovdan zbog toga što se ne mire sa činjenicom da aktuelni režim, kako navode, nezakonito oduzima plate i penzije od građana Srbije koji su pošteno zaradili. Studio je ocenio da se nastavak sutrašnjih razgovora u Briselu mogu oceniti kao izdajnički. Takođe, radikali su na ovom mitingu poručili da su oni doneli odluku da miting održe baš danas, raspišu izbori kako bi na vlast došla upravo radikalna stranka, jer kako navodi, oni su jedini spas za srpski narod. On je takođe rekao da je neophodna saradnja sa Rusijom i pružanje prijateljske ruke Vladimiru Putinu. Takođe je predsednik Srpske radikalne stranke Milorad Mirčić, koji je prvu poruku upravo uputio Aleksandru Vučiću i rekao mu je da on neće klečeti u Srebrenici, već da će kleknuti upravo ovde u Beogradu pred članovima Srpske radikalne stranke i njegov politički... Protestni miting Srpske radikalne stranke upravo je završen, a simpatizeri ove stranke su se sa Trga Republike uputili, kako kažu, u mirnu šetnju kroz centar Beograda. Njih je na samom početku mitinga pozdravio potpredsjednički režim nazvao izdajničkim. Potom se okupljenima obratio lider Srpske radikalne stranke Vojislav Šešelj, koji je rekao da se na vlasti u Srbiji trenutno nalazi najveći ološ i poručio građanima Srbije da je neophodno da se što pre